vrlo teška utakmica za nas bila. Mi bi s tom pobjedom 95% obezbedili plasman u Superligu, ali nam ostaje i dalje da sada pokušamo u narednim utakmicama. Pa imali smo dosta vremena da se pripremimo, svaki dan smo radili, počeš od trenera i od svih, scouting, dosta toga, 10 dana bukvalno smo radili svaki dan naporno da bi se pripremili za tu utakmicu. Očekujem tu, pošto igramo kući uz punu halu i dosta navijača, nadam se će biti da pobedimo tu utakmicu i nadam se da upadnemo u tu Superligu.